Funciona la Guimagnoni! Zašto si ja na početku svakog svog klipa smijem kod debil, nikad mi neće biti jasno. Uglavnom, da ste mi familiju prebojaštimo kod vas, kako ste, nadam se da ste mi fini, da ste mi opušteni, sve kod ste tipi da mi uživate u životu, a ja sam danas baš onako raspoložen, u jakom sam hajpu, danas otvaramo nenormalne brutale pekule, tako da obaš da bacite like. I također, ako vas zanima kako izgleda novi Rivals event koji nam dolazi sutra, obavezno idite na moj IG, pogledajte i tamo se pretplatite, i ovdje se pretplatite, svuda da se pretplatite, ko se ne pretplati, da Bog da mu ocekli celu ruku. Šalim se, ja se izvinjam, ovo je bila glupa fora, obavezno bacite like, danas će biti chillan, lagan, opušteno, čak sam i čaj skuvao, tako da znaš da je dobra epizoda. I evo, dragi moji ljudi, u kasnije 24 moment, dači grice, plenci, zemljici, tu smo, dragi moji ljudi, draga moja familija, danas smo se okupili na mom drugom akauntu gde radimo Liga šampiona RTG, znate šta radimo, otvaramo samo Liga šampiona pekove i šta dobijem iz Liga šampiona pekova, pravimo najjači mogući Liga šampiona tim na mom drugom akauntu, bit će danas veselo, bit će ludo, jer sam ja, ljudi, ko debil, ko kreten, igrao sve ovo, sve sam ovo igrao, 5,5 sati sam igrao, dobro me nije srce opalilo, ova FIFA me ubila 1-1, to je KFC me ubio 1-1, sve sam, ljudi, ovo završio, trudio sam se, igrao sam ko debil 2-3 dana da bi skupio brdo bolesnih nenormalnih Liga šampiona pekova kako bi napravili najluđi, najkvalitetniji, najbolji Liga šampiona tim, tako da ćemo danas otvarati sve ove lude pekove, znači gledaj što ovdje ima sve da se otvara, brate, da Bog ovdje dobio 94 Haalanda, da Bog ovdje dobio 93 Bellingema, Lewandowskog, šta god, znači samo moj trud da se isplati, igru sam kod debil 3 dana, nije mi do života, ne mogu više KFC očima da vidim, jebeš mi sve, jebote igrica, jebote sve, a vi, ljudi, obavezno za moj trud bacite like, jer ako svaka treća osoba baci like, ovaj video će imati 1000 lajkova. To sam ja izračunao, ma kome jebe, bacite dislike, kome šiša, uglavnom, ja ne znam gde da počnem, ajde počet ćemo od ekipe, naša Liga šampiona ekipa izgleda ovako, ovo je tim koji sam sastavljao iz pekova, kao što vidite, ni golmana nemam, koliko je ekipa očajna, užasna, fali nam i štoperi, fali mi desni bek, nema šta mi ne fali, brate mili, ali skonto sam da ovdje ima Liga šampiona golman, tako da odmah za početak ćemo napraviti Liga šampiona golmana, kojeg ću čat platiti 200.000, ali nema veze, bitno da smo napravili Diego Koštu, on je napravljen, on je exchange, on je pek, razumeš, on nije kupljen igrač, tako da on može da uđe u naš Liga šampiona sastav Laganizi. Laganizi, počeo sam izmišljati nove reči, koliko me ovaj KFC nervira, koliko sam ja, ljudi, puko, danas sam igrao samo 2,5 sata, igrao sam i World Cup i Legends, znači ne znam više ni šta sam igrao, brate, ono, uglavnom ekipa sad izgleda ovako, imamo sad Liga šampiona golmana, sad mogu da kažem da je ceo Liga šampiona tim, ali fali ljudi tu dosta toga, tako da sad ćemo, ljudi moji, dodemo, oduzmemo jednu fantastičnu karticu, jednog fantastičnog štopera, jednog doktora, oca, čovek kvalitetan igrač, a ovdje ćemo prvo oduzmemo Alvareza, čisto ajde radi reda, čisto ono kad već imamo ovo, što ne bi uzo Alvareza, čisto ono radi reda, čisto ono radi, i fali mi iskreno right back, tako da za sad ćemo uzeti Molinu, čisto možda da imam nekog right backa, znaš, ono, pošto mi na right backu igra Kunde, tako da to je jako glupo, tako da idemo sad u Legends, ne u Legends Club, Bože me sačuvaj, idemo u group stage idemo da uzemo moga brata, jednog jedinog neponovljivog fantastičnog Ridigera, tačno će mi upasti na štopera u ovom mom Liga šampiona sa, evo, dobio sam Alde Vajle, da 777 Jali Vare kojeg sam dobio iz ovog jebenog UCL eventa, ovo je UCL event i prošle godine bio 10 puta bolje, pišite u komentarima Francuz 83, brate, ja ovdje dobijam ili Francuze ili Arde Vajlera ili dobijam neku glupu očajnu 83 karticu kao što je Aspilicueta i nije mi do života. Šta će ovdje biti nešto jadno, a dobro, i ovaj pekos Hummels nije loše, ali ovaj pekos je također jadni, tako da šta god da dobijem iz ovih pekova nije mi totalno bitno, samo hoću što pre ovdje prođem da uzem Ridigera. Saula sam dobio, koji bi čak možda mogo da uđe u naš Liga šampiona tim, ali nisam siguran. Iskreno, ovdje bi bilo lepo da dobijem Dimarka, levog beka, jer Italija nije Sanchez, jao Sanchez, sine moj,
Sranje, strašno. Sranje. Ćemo ovdje dobiti nešto kvalitetno. Daj neku 85.000 čisto radi reda. 84. Nebitno. Ajde, brže, brže. Toliko sam nestrpljiv. Aj mi ovdje daj 87 Salibu. Daj mi ovdje Francuza. Jednog korisnog Francuza. Molim te. Hrvat. Dobro. Raketić. Može. Nije loš. Što nisi 87? Raketić, što nisi 87 kao Saliba? Što će ovdje biti? Ovdje opet neko, jo, Hojmund, joj, bože, ajde uzemo Ridigera. Ridiger je prvo veliko pojačanje za danas i nadam se će nam pomoći u Ligi šampiona timu i da ćemo skočiti sa overom. Ja se nadam, evo ga, Ridiger sam uzeo. E sad možemo lagano, čilano, opušteno da krenemo na pekove. Jej, bogovi. Ja vas molim, ja vas volim, ja vas cenim da mi danas date nešto kvalitetno. Idemo. Počet ćemo od ovih peko. Ovi pekovi su najluđi, najkvalitetniji, imam preko 2000 ovih poena. Zna se šta želimo odavde. Lewandowskog, Bellingema, Silvu. Želimo kvalitet. Želimo ako treba, brate, i Trippiera. Tačno bi on dođe na right backa, brate. To bi bilo bomba. I kao Škelija i Dias, koga god. Samo da bude neka kvalitetna, dobra kartica koja može da uđe u naš UCL tima. Pošto je ovdje 85 plus kartica, valjda će lagano ući u naš tim. Samo da se potrefi dobra pozicija. Daj mi nešto kvalitetno. Daj mi 90 plus karticu. Molim vas, jej, bogovi. Molim vas, jej. Ako ne dobijem ništa ovdje kvalitetno, da boksiju je i pocrkali, šta je meni... Trippier, Manchester, Walker, okej, imamo right backa, ljudi, right back je rešen. Ja sam mislio da je Trippier, ali kako me ova igra, ceo život me ova EA sabotira, ceo život ja mislim da je jedno uvek izađe drugo, ceo život ne mogu da dobijem ono što hoću, ceo život se patim s ovom igricom. Pišite u komentarima da li je i vama slična sitavalacija kao meni. Ja sad ne smijem da otvorim drugi pek, jebi ga, ja sam sad pod stresom, moram malo čaja. Kako sam klip ubrzo i sad sam odjednom usporio, sad sam ubacio sine, u rekord sam sad ubacio, lagano, sad čilano, rasterećeno, hoću da otvoram ove pekove, razumeš, da uživam u ovim pekovima ili da se nerviram, molim te, Argentina, strajker iz Argentina, Inter, City, jo. A sam se pukao po čelu, sine moj, sad će me glava boleti, brate, sranja. Ti kad misliš da je Martinez, ja vidim ovog Martineza, naš, Martinez 92, sad ide Argentina, razumeš, Martinez 100%, fazon Alvarez i to drugi danas. Jebem ti sve, da ti jebem sve to u ovom EA-u. Da vam je EA išta sve to, brate, da li ste vi u EA-u normalni? Ne, ja ne znam šta da kažem, brate, evo otvaram sad ovaj pek 80 do 94, ovo je vjerojatno i najgori pek, brate, odavde ima da dobijem neku 80-icu, a, Vokaut je Španac, Sijem, okej, okay. Atletico, 84, Saul, nemoj. Dva Saula i dva Alvare za danas. Ja sam najsrećniji čovjek na planeti. Ja. Jebote, tri dana igram ovo ko debil. Ne, ja sam rođeni debil. Ja sam rođeni debil. Ma ne možeš, brate. Ne možeš i da hoćeš, brate. Ajde mi daju da je makar neku ikonu. Ako dobijem ovdje ikonu, on mora da upadne u Liga šampiona sastav. Pošto je ipak UCL pek, tako da ne zanima me. Chilwell sigurno neće upasti u pravi sastav. Lagani Chilwell, aj mi daj Volkauta, daj mi ikonu, molim te. Evo, već mi se podigo pritisak, već mi dođe, brate, da razbijem. Ovaj je već polu razbijen sto, već sam jedan deo stola razbio. Vreme i drugi deo stola da razbijem. Joj, bože. Uzet ću nešto drugo da razbijem, brate, ono. Uzet ću nešto što je manje vredno da razbijem, razumeš? Ajde, daj jednog Volkauta, ovdje si mi jedno pokenio, dao si mi Jašin, aj mi daj opet. Kako su i pekovi toliko očani, zašto? Ne, džabe sam ja skupio ovi 2000, ja sam konjina, brat, ja nisam normalan, brat. Ma ja sam budala, 1/1, šta sam ja skupljao, šta sam ja radio, e. Uff, sad mi nije dobro, znači otvorim ova dva peka. Ili jedan. Ja mislim da ću čak i jedan. Zašto me ovi pekovi nerviraju? Brate, 600.000, šta će mi 600.000? Jebote, život, pa nemoj me sve za ti, jej!
Znaš, kao krenut ću da plačem. Tuga, tuga, tuga. Oj, Beku Sočani, ne, čuvam ovih 40.000 gemova kad dođe nešto normalno da otvorim. I šta da kažem? Čekaj, a šta ja sad da kažem? Ništa nisam dobio. Aj, makar ovde, sam uzao Rulebekes karticu. Nisam uzao Rulebekes. Koga ću da uzmem, brate? Pitanje koga ću da uzmem, e. Koji mi je ovo akaunt? Drugi akaunt? Ček da vidim, ljudi, kako mi izgleda prvi tim na drugom akauntu. Šta bi treba? Pa ne znam. Problem je što ne znam šta mi treba. A realno, treba mi, brate, Matić, brate. Matić mi treba, brate. I ne, treba mi Ake. Uzet ćemo Ake. Jebi ga, Ake mi treba. Ake, hteo sam Matića, ali ajde Ake neka. Neka ga Ake. Evo, Ake, čisto danas nešto dobro da uzmem, jer ništa nisam danas dobio. Ja sam se nadao, ja sam imao želju. Ja sam baš bio ono srećan danas da otvaram. Bio sam srećan kod curica danas da otvaram. Čekaj, imam i ovde nešto. Ajde, otvorit ćemo i ceo pas, čisto. I ovako ga nisam ni završio, jel? Jesam dobio neku Liga šampiona karticu ovde? Nema veze, nije bitno, ali realno ovaj moj tim izgleda prvi brutalno, tako da piš dugo me da nema kom se sviđa. Ništa, ja ću njega da izvadim, ja ću tu da stavim levog beka. Ja mislim da je to toliko glupo da je strašno. Sam skočio na 91. Nope, ali imamo i boljeg centralnog beka, što je realno on, tako da ako sad nisam skočio s overom, neću nikad. Lagano nisam skočio na 91, šteta. Idemo sad na naše Liga šampiona. Inače, ljudi, i ovaj 90 tim je sklopljen samo iz pekova. Isključivo iz pekova, iz free kartica. E, da se zna, ništa nije kupovano, ništa nije... Da se zna, mislim, ono... Sad imamo, ljudi moji, novog right backa, što je jako dobro. Gde mi right back? Gde mi Walker? Evo ga, imamo laganog Walkera, imamo lagana, imam dva Lavareza, imam jedno pet Raketića fazon, imam dva Saula. Katastrofa, katastrofa, malo je reći. Sad, šta da radim? Kunde će onda da dođe? Ili ček. Pa ja mislim ček, samo da vidim nešto pametno da vidim. Nešto pametno, pa ovo mi nije pametno, ali otišu mi ovara. Ovo mi u stvari... Ja se izvinjavam, što sam morao da podignem. Izlazi iz mene salata što sam jeo fazon. Pa dobro, brete. Ja mislim da ovo dobro je. Pa ne znam šta bi ovde... Kunde, brate! Šta bi ja ovde Kunde imao? Znam da je 6 Kunde. Ja mislim da je sad ekipa okej. Realno, ekipa ne može bolje, brete. Mislim, ono... Šta ja sad tu da prospam i šupljeg u prazno? Ovo je najbolje trenutno što imam... Eventualno umjesto Wernera duđe Alvarez, pa možda i da. Ma da, ovaj Werner je, brate, klasičan, onaj offside Werner, promašaj Werner, totalni. Ući će, brate, Alvarez, 1-1. Jel to to? Ja mislim da je to to. Evo ga, 87 Liga šampiona pek i 8 uspio da sastavim samo iz pekova, da se zna. Pa realno, pošto je samo iz pekova, nije ni loše. Čak mi mogu i mobil da onog da uzmem. Ček. Samo da nije skup, molim te, i mobile, da nisi skup. Skup si, brate, skup si, ali ajde. Ajde, milion je, skup je, kde ja bacam moje milione na čoveka koji mi nikad neće igrati u ekipi. Ajde, kad sam već tu da otvorim i ovaj pek. Zamisli sad da dobijem 89 strajkera. A de, što bi ja dobio nešto od IE-a? Šuti, Nikola, nemoj da se žališ, brate. Johnny, nemoj da se žališ. Dobio si, boga mi, ti dosta. To je to. 87, realno, ako ovo nije dobar Liga šampiona tim, onda nije ništa dobro. Ja ne znam šta ću da radim više. Otvarat ćem još Liga šampiona pekova sigurno, tako da trenutno ovako izgleda ekipa. Neću ni da probam ovaj tim. Mislim, mogu bi da igram jedan vsa, tek čisto ono radi reda, ali neću, ne želim. Ja mislim da je to to, da je dosta za ovaj klip, da ste dosta videli. Nadam se da vam se svidio ovaj klip, da ćete obavezno ostaviti like i vidimo se sljedeći klip. Ja sam izuzetno razočaran i uvređen i nije mi do života, jer me ovi pekovi ubili, brate. Sam dobio nešto makar kvalitetno, neku 90 plus karticu da mogu da pričam, ali ovako sam bez veze igrao. Nemojte ni igrati ovaj Champions League. Koliko ovo da je ostalo dana do kraja? Kad se ovo završao? Kad se ovaj Liga šampiona ovaj završao? Ovaj turnir, ja mislim da se vršava ono uskoro. Još 9 dana. 9 dana. Ništa. Imam 9 dana da igram na trećem akauntu. Da otvaram i tamo te... Šalim se, ne, vidim u sljedeći klip, ovo što gledaju ovaj klip. Ajde, doviđenja. Prijatno.